9 sati i 24 minuta. Gledate jutarnji program Niške televizije i došlo je vreme i za goste koje sam najavio više puta ovoga jutra. Znate da su filmski susreti u toku, znate da se već nekoliko godina filmski susreti, da kažem, završavaju po nekim dokumentarnim filmom koji predstavlja neke od ljudi koji žive u ovom gradu i koji su obeležili svojim delom i jednu epohu u ovom gradu, a čovek koji obeležava ovaj grad, iako nije rođen u Nišu, ali obeležava ovaj grad, evo, gotovo 40 godina, pa je samim tim zaslužio i da se nađe i u jednom filmu koji će biti prikazan u četvrtak na filmskim susretima, je naš proslavljeni golman Dragan Pantilić, kome ovoga jutra želim dobro jutro, i čovek koji stoji iza ovog filma, koji je sve to pokrenuo, Oliver Paunović iz Oliver City, City, Marketing City, dakle, šta god, znači dakle. City. Dobro jutro i dobrodošlo. Dobro jutro, dobro jutro. Hvala vam što ste po ovoj kiši prvo, onako što se kaže, ustali i došli u naš studio. Prvo pitanje za gospodina Pantilića. Kako se osjeća čovek kad ga neko pozove telefonom pa mu kaže, evo ću da snimim film o tebi? Pa, ne znam, ja sam se malo distancirao od javnosti, od malo medija, više. Malo više, povukao sam se odavno još kako sam prestao da radim u fudbalu, ali osjećao sam se, ni sam ne znam kako, pošto da vam kažem, jednostavno, prvom momentu sam mislio, pa šta će mi to je opterećenje, sad treba da se ponavljam u nekim stvarima, ali opet, gledajući s drugog aspekta, nešto treba ostaviti iza sebe i ostavio sam nešto iza sebe i ja ću parafrazirati jednu šta li je poslovice, ne znam ja. Ovaj kaže, nije bitno šta je država uradila za tebe nego šta si ti uradio za državu. A ja bi to drugačije, nije bitno šta je grad uradio za tebe nego šta si ti ostavio svom gradu. I znači, nije bitno gde si rođen nego gde si i šta si uradio za ono mesto gde si živeo i gde si obedovo duže vreme. Ja sam već 50 godina u Nišu, znači, totalni skoro što... No, ja sam malo umanjio. Ne, 71. sam došao u Niš, sad je koja, 2020. Znači, već jedan, što mu kažu ljudi, ceo vek sam proveo tu. Tako da, što se tiče tog filma, jeste mi mil, jeste mi drago, ali mislim da ima mesta i prostora za još sportista, da se i o njima piše, ne samo o meni, a Niš je poznat po sportistima i to je neki, ja sam to shvatio kao neki moj dug prema gradu i prema karijeri koju sam napravio u Nišu. Ne znam da ste gledali malo pre jutarnje, nije ni bitno, ali zove čovek, kaže, ne priča se toliko o Nišu. Kao uvek, kad se priča o lepim delovima Srbije, kažu Vojvodina, Beograd, ne znam, Zlatibor, Kopaonik, niko ne pominje Niš. Vi ste živjeli u Bordeaux, tako, u Francuskoj. Da, u Francuskoj. Gde beše još, na Korzici? Ne, u Bordeaux sam samo bio. Samo u Bordeaux. Samo u Bordeaux sam bio. Sad svi plaču da odu negde. Da li je Austrija, da li je Češka, da li je Slovačka. I pričaju, svuda je lepše nego ovde. Što ste vi ostali? Čak niste ni kupili kuću u centru Niša, nego ste otišli u Malču. Pa gledajte, jednu stvar ću vam reći iskreno. Nije bitno gde živiš, bitno je kako i s kim živiš. Ja sam u Nišu našao sebe iz kog razloga? Iz tog razloga što su mi tu i deca rođena, napravio sam karijeru, vratio sam se. Moj način življenja mi odgovara da budem u Nišu. Imam nešto na Kopaoniku, idem u lov, Knjaževac mi je blizu. U grad siđem kad hoću da vidim kako ne valja, kako je dosadno. Siđem pola sata, popijem kafu i zadovoljim se. Pa to je ista priča bila kao dok sam živeo preko, znaš ono, nostalgija te hvata, pa kad čekaš vikend, vikendom smo bili slobodni, ja čekam vikend, pa doletim u Beograd na jedan, pa uzem RTK, pa dođem u Niš na jedan dan i onda kad dođem, kaže, pa što li sam dolazio? Tako isto sad i u grad. Ja siđem jednostavno da vidim kako je to, nije ono više što je bilo. Niš jeste veliki grad, sve je to okej, međutim u pravu si to što kažeš da se o Nišu malo priča. I preko, odnosno van Niša u Beogradu i bilo gde u Srbiji kad odeš, mnogo se priča više o drugim gradovima nego o Nišu. Nekako Niš nema tu reklamu, nema ljude
koji znaju da zaintrigiraju Srbiju i Evropu na neki drugi način. Jer obično svi kad dođu, oni se stave u uslugu Beogradu i gledaju svoju karijeru što pre da odu za Beograd, da odu u neku metropolu. Međutim, Niš ima svoje specifičnosti i mislim da sve još više treba mnogo više poraditi o reklamiranju i o prezentovanju Niša, ne samo u Srbiji, nego i u svetu. Dobro, kad ga realno uporedimo sa drugim gradovima, ništa mu ne fali? Ne, daleko bilo, ja ne bi ni bio tu da mu nešto fali, sigurno. Ali hoću da kažem da manjka mnogo stvari koje treba prezentovati i mnogo stvari koje treba izneti i plasirati u javnost, ali ne Nišku, nego širu javnost u Srbiji i u Evropi. Hajde uključimo i Olivera malo u ovu priču. Otkud ideja da film bude o Draganu Pandoriću? Pa, ja se već nekoliko godina bavim produkcijom filmova o poznatim ličnostima grada Niša. Među ostalog, ideja mi je bila da napravim jedan sportski film. I jedini sportista koji mi je ovako zapao za oko i ličnost koju stvarno izuzetno poštujem i cenim, jeste Dragan Pantelić. Dragan Pantelić nije samo fudbaler. Dragan je bio i političar, Dragan je i kontroverzna ličnost, znači jednostavno imao je dosta toga u svom životu, tako da smo iskoristili sa svih strana da saznamo o njemu kompletnu njegovu priču, priču njegovog života. Samo sekundu, što političar? Pa ja sam bio jedan mandat u Skupštini Srbije. To nisi znao. Ne sećam se. Da, to je jedna moja epizoda u životu. Jedan izlet, htio sam da vidim kako i to izgleda. I dobro, da li sam se pokajao ili nisam, tu je negde na ivici. Ali sledeći mandat kad su me zvali da ovo ne, rekao ne, više video sam šta je to, da to nema veze sa životom, da je to jedna zabluda gde se iskorišćava narod, iskorišćuje se sredine, iskorišćuje se lokalne samouprave i ne znam šta više u interes nekih stranaka i nekih ljudi koji su nesposobni sami da naprave karijeru, ali dobro, ovo je sportska emisija, ne bi ja o tome. Dobro, ali verovatno i naši gledalci su već mnogi od njih zaboravili na tu epizodu kao što sam i ja. Pa da, to je bila interesantna epizoda. U svakom slučaju, Dragan je ostavio mnogo lepih stvari za buduće pokolenja i ja sam to teo da smestim u jednom filmu i meni je drago da je film i poučnog karaktera. Mlade generacije na neki način se više bave igricama, nekim društvenim drugim stvarima, a sport je sve manje i manje, tako da ova priča o filmu, o Draganu Panteliću, govori o čoveku koji je imao cilj, želju da postane dobar sportista, to je postao, ostvario, uzmite u obzir da je Dragan igrao i u Radnički, i u reprezentaciji Jugoslavije, i u Bordeaux u Francuskoj, da je bio jedan od najbolji golgeter jedne sezone je bio kao golman, što je veoma interesantno. Znači, mnogo toga, onoga što smo stavili u tih 50 minuta je stvarno poučno i interesantno. Tako da ljudi iz tog filma neće samo saznati o životu Dragana Pantelića i o njegovom radu i ono što je ono stavio iza sebe, nego će i naučiti nešto. I jedna misao koju sam ja naučio samo iz inserta u traileru o Draganu Panteliću jeste da jednog dana kad dođeš u neke godine jednostavno shvatiš da karijera nije sve u životu, nego da postoje mnogo lepše i bitnije stvari i da ne treba čovjek samo da se bavi karijerom, nego treba da uživa u svom životu. To je jedna stvarno poučna misao koja je stavljena i u samom traileru koju možemo da vidimo malo kasnije. Samo da uključimo gledalce. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ja se izvinjavam, ali molim vas da mi omogućite da gospodina koji je snimao film o gospodinu Panteliću zamolim da učini nešto vezano za popularizaciju Niš. Dobro. A gospodin, vaš gledalac koji je rekao da se Nišu malo priča, prikazuje i tako dalje, je potpuno u pravu. Gospodin koji se bavi filmom bi mogao da pomogne ukoliko se i kao televizija angažujete, posebno vi vladice, vezano za emisije koje vi dajete, reprizirate, a odnose se na stari Niš. To su emisije koje ne postoje ni na jednom televizijskom programu, koliko sam ja bar sa mojih 75 godina gledala. Znači, treba napraviti nekakav trajni snimak vezano za te emisije, objediniti ih i da to ostane nešto
Za kinoteku, nisku kinoteku. Jasno. I drugo nešto. Hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše, a bavi se Oliver i ti. Pa da, mi smo već dosta toga uradili za grad Niš. Sada problem je u tome što to ne može da radi jedinka. Znači, ne mogu ja kao producent samo ja da guram tu priču. Nego moramo više nas da se udružimo i moramo da imamo podršku grada u celoj toj priči. Radili smo film i o starom Nišu. Setimo se, Ivana Nedović i Miroljub Nedović Riki su bili glavni akteri tog filma. Drugo, ja sam osnivao pre nekoliko godina i portal o starom Nišu, zove se stariniš.rs i na tom portalu ima mnogo informacija i gledamo na tom portalu da skupimo sve informacije. Svaka fotografija koja dođe o starom Nišu... Da, prvo mi Nišlije treba da pričamo lepo o Nišu, mi moramo da se promenimo na svoj grad. A mi smo ove godine, ja moram i ovo da kažem, znači ja svake godine želim da prećutim te filmske susrete, ali i puno je i euforija i sve fenomenalno i sve super i onda dođe zadnji dan i dođe film Niške produkcije. Uzmimo obzir film o Desimiru Stanoviću, film o lutajućim srcima, film o Čokali, Kude je taj Niš. Znači, jednostavno, zadnji dan uvek zatvara, zadnjih 10 godina zatvara Niška produkcija, Niški film. I kad dođe taj zadnji film, pola publike napusti letnju pozornicu. Meni to nikad nije bilo jasno. Nikad mi nije bilo jasno. Ja sam se uvek pitao šta je problem u nama. Pa to je naš film, naša produkcija, o našem čoveku pričamo. Lepo je da vidimo to, da naučimo nešto novo. I sutra kad pitamo nekoga, znate ko je bio Čokalija i Robi, ko su bila lutajuća srca, pa mi Nišlije prvi moramo da znamo o našim ljudima neke stvari da bismo to dalje prvo. Prvo mi pokaži kafić u kome se naručuje Niško pivo, pa onda. A ja bih samo, ako dozvolite, malo se nadovezao na ovo što li priča, sve u pravu. Mi sve više volimo tuđe i dolazimo, imamo da nam dolaze ljudi manjih vrednosti nego što imamo ljude ovde u Nišu. I poenta malo ovog filma je o meni što je Oli pravio i u tome da sam ja dokazao da iz jednog malog mesta, uslovno rečeno malog mesta, u odnosu na Beograd i na velike klubove, veliku četvorku, Zvezdu, Partizan, Hajduk, Dinamo, da si iz radničkog može doći do vrha, da možeš da budeš reprezentativac, da budeš kapitan reprezentacije Jugoslavije, da budeš kapitan Evrope i da igraš reprezentaciju sveta. Znači, na mom primjeru, sada ne ispadnem ja prepotentan, ali na mom primjeru može se vidjeti da iz manje uslovno rečeno sredine, ako vrediš, možeš da napraviš neki rezultat. I zato kažem, vezano i za ovu emisiju, što pričamo i što se gospođa sasvim je u pravu javila i rekla, ja kad gledam slike starog Niša, kad gledam, ja bi streljao ono koje je uništio i ukinuo tramvaj u Nišu. Znači, sada imamo tramvaj Ledena stena Niška banja. Ne bi bilo toliko guže, ne bi bilo u saobraćaju u Nišu, srušen je most, sve prepoznatljivosti. Ja sam skoro negdje lajkovao, pošto ja pratim to, ima jedna stranica u Nišu isto, i lajkovao sam i rekao sam još malo u interesu pijace, srušit ćemo i tvrđavu dok smo došli u uništavanju ono u čemu je Niš prepoznatljiv. Nemaš most, nemaš tramvaj, nemaš mnoge stvari. Uništavamo zaista zelenilo ono pored Nišave, gledamo onaj kej, super je kej, ali nema drveća. Znači, podržavam gospođinu ideju da treba mnogo više raditi na tome. Ja sam živao i van Niša i duzdao sam se bio van Niša i mogu vam reći da smo u pravu sve o čemu pričamo. Mnogo malo se priča o Nišu, mnogo malo ga ima i jedno vreme, čak i u toj politici, kad je iz Niša bilo, ja sam tad bio poslanik, bilo nas 10-15 iz Niša, poslanika i koji smo bili u Skupštini, nismo ništa uradili. Mnogi su se prodali, uzeli i otišli za Beograd. Nemoj sad pogrešno da me shvate, ali i mnogo više su mogli da uradili za svoj grad nego što su uradili. Još jedan gledalac. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvinite što ste čekali, izvolite. Nije nikakav problem, Vladice. Tebi i Niškoj televiziji sve najlepše i najbolje. A hvala što ste pozvali legende, znači legendu. Dobro, ja i Pantelić se već jedno 3 godine dogovaramo da napravimo ovu emisiju. Ovo je legenda koju mi znamo, ja imam malo više godina, mislim 71. godište sam ja, ali sam pratio fudbalske utakmice Radničkog i svaka čast na onom golu koje ste dali Enveru Mariću protiv Veleža. Ništa više, legendo. Hvala lepo. Hvala, hvala, puno pozdrava. Panto, znate šta mene vezuje za ono vreme 70. godina.
tata me uhvati za ruku, pa, pošto sam ja partizanovac, apsolutno nikakav problem nije bio da ja kupim kačket ili kapu ili zastavicu, da sednem na istok, da ne idem baš na jug gde su oni najgori partizanovci ili na sever ili na jug gde su bili ovi baš zaradnički, nego sedim lepo na istoku i miran sam. S druge strane, iza vašeg gola stoji Fića ili Stojadin sa jednim jedinim policajcem i mirno 25.000 ljudi. Pa ja ću vam reći još upečatljiv primer. Igrali smo s Partizanom u Nišu, pun je stadion bio, više ljudi nisu mogli da, ograda nije mogla da izdrži i onda su puštena je publika do aut linije. Dva policajca, svi sede, nikakav problem nije bio. A pro tome reći vam i drugu stvar. To je vreme diktature, je li tako? Ma dobro, nije to baš bila diktatura, nego ljudi su bili svesni situaciju u kojoj se nalaze, dovoljno sam dete, neću da napravim nikakvu glupost, ima tu dece i je upravo to što pričaš. I već samo jedan primjer, znalo si gde ko sedi. Dođe 10, 12, 15 hiljada, ja pogledam, i jedno sedem neke moje prijatelje i kažem, nisi bio na utakmici. Kažem, kako nisam bio, bre, kako ti si video, kako si primetio? Rekao, pa znam gde sediš. Jer svako imao svoje mesto gde je sedeo i godinama su sedeli ljudi na isto mesto. Niko zbog malera nisu hteli da menjaju mesto. Nego kao, talija je tu, kad ja sedim tu, talija je. Pa su čak na istoku donosili pokojni bogi, džigerice i ekipa njegova, donovali su neke paprikaše, vino, pa su pravili dernek, što kažu Bosanci. Tako da nije bilo toliko kompjutera, nije bilo drugih stvari, sem kafane, fudbala i u sportu još boksa i da ne zaboravimo da se ne ogrešimo boksa i rukometa. Ali čekaj, vi ste u ono vreme, da kažem, lepo zarađivali. Druga je priča totalno bila i ograničenja ono do 27 godina, pa ne možeš pre toga napolje. Ali ovo danas više ni na šta ne liči. Deca u 15 godina jedino o čemu razmišljaju, to je ja ću da igram za Zvezdu, ja ću da odem u Milano, ja ću da igram za Real, ja ću da igram... Ja još nisam upoznao dete koje mi kaže, ja ću da igram za Radnički. Pa znači kako, to je ambicioznost roditelja. Roditelji su dosta krivi, jer roditelji žele preko dece da nadomeste ono što su oni izgubili u životu. Pa evo, i drugu stvar ću vam reći, i sa ko vodi fudbal, ko radi fudbal. Svi ljudi koji nisu mogli da se ostvare u sportu, ne samo u fudbalu, nego u bilo kom sportu, koji nisu mogli da se ostvare u sportu, oni su preko politike na neke razne načine došli i ušli u sport. Tako da, zaista vrlo malo imamo sportista koji su u klubovima. Imamo, ali znate koje imamo? Imamo one koji nisu uspeli bili u sportu, pa su bili onako ispod neke sredine i da i oni su isto našli sebe u tome. Tako da... Nema ono iskonskih ljudi koji zaista žele da daju sebe fudbalu, da daju sebe sportu, nego jednostavno ulaze ljudi komercijalno da naprave neku karijeru ili političku, ili ekonomsku, ili finansijsku. Znači, niko nije tu. Ja sam, pazite, dugo skoro sam radio i bio sam predavač na ovim licencama za trenere. Pa ljudi, to je neverovatno. Upiše čovjek fakultet, pa odustane. Ovdje niko nije pao. Svi polože, jer su platili i onda oni dobiju pro licencu, dobiju A licencu i oni rade u fudbalu. A reći vam možda jedno 10% ili 8% može da radi, sve ostalo je, što se kaže, komercijala. Što ste ostali u Radničkom? Što? Ste ostali u Radničkom? Nije nudio Dinamo, Zvezda? Pa ne, imao sam ja ponude. Imao sam Zvezdu, imao sam Hajduk, imao sam raznorazne klubove. Međutim, verovao sam u sebe i našao sam sebe u Nišu. Imao sam dobre prijatelje, imali smo lepe, dobre rezultate. Zašto bi ja to menio? Znam da, mogu vam reći da sam Zvezdu, jedno... U stvari nisam isto ispao fair. Obećao sam je bio kada je baš Tomislav Ivković došao iz Dinama. Ja sam bio Cvelet u Džaji obećao da ću da potpiše. Međutim, nešto je prevladalo da ne idem iz Niša. Iako sam ja došao iz Beograda, iz grafičara, ali to više nije onaj Beograd koji je nekad bio. To je naseljeno, prenaseljeno svime i svačim. Ipak u Nišu imaš neki svoj mir, manje je mesto. A prvo ono malo pre što sam rekao, Kopaonik mi je blizu, imam nešto gore. U Knjaževcu
Isto mi blizu, idemo u lov. Svi su tad tako razmišljali. Sećam se kad je Beganović prešao iz Niša u Vojvodinu, pa je bilo čudo. Ja iz Niša za sat vremena sam na Kuponiku, za pola sata, 40 minuta sam u Knjaževcu u lov. Znači, ono čime se ja bavim, što meni pravi gušt u životu, je sve tu pri ruci. Iz Beograda, na primjer, ne bi mogao da odeš na Kuponiku, treba ti 3-4 sata. Da odeš negde u lov, dođeš. Znači, u Nišu nije bitno gde si, bitno kako društvo imaš i na koji način živiš. Ja sam sebe našao tu, lepo u Malči, sedim, čist vazduh, imam neke svoje životinje, pse i ovo koje vodim u lov. Znači, imam jedan mir, tišinu, svež vazduh, drugari mi dolaze, siđem u Niš, za 6-7 minuta sam u Nišu, tako da, pravo da vam kažem, i u velikim gradovima, ovi ljudi koji su u mogućnosti, svi žive van grada, to sam i na zapadu video i naučio i od njih, i to sam, mogu reći, iskreno i od njih video i priuštio sebi na tako način. Košta litar goriva više, ali zadovoljstvo... Ali zadovoljstvo mnogo veće, kako da ne, kako da ne. Oliver je više puta rekao da u trejleru imamo važnu poruku, pa ajde da vidimo kako izgleda taj kratki trejler koji će najaviti ovaj film. Bordeaux n'a pas fait les choses à moitié. Les dirigeants bordelais ont en effet défendu... Zaista puno ponuda više, i sveća se. Nemačka, Španija, Holandija. Dragana Pantelića poznajem još dok je branio u grafičaru. Dragan Pantelić je iz Niša došao do svetskog vrha. Prva asocijacija je bila da je odličan golman i da neće biti laka ta utakmica, da mu se lako da go, jer je bio stvarno izuzetan golman. Kad on krene onako kako je to on znao da radi, onda su se navalni igrači stvarno plašili njega. I uvek su mi govorili, ma onaj tvoj Panta nije normalan. Pa možda ja više nego ona. Nekako tata je uvek želao tako da se bavimo sportom i svim ti nekim stvarima koje on voli. Ovo je pravi lov u prirodi, gde ne znaš sa čime ćeš se susresti i da će nešto biti. Treba da dođeš u neke godine da bi shvatio koliko ima mnogo lepih stvari u životu. Jer posao i karijera nas vode na tu stranu, da ne razmišljamo o tome. Zoveš samo jedan moment. Videli ste Bobi Janković, naš novinar, koji je bio jedan od jačih u bivšoj Jugoslaviji. Prva asocijacija je bila Niš. Kaže, Dragan Pantelić je iz Niša došao do toga, toga i toga. E, na takav način treba da prezentujemo u budućnosti Niš. Znači, čim nas neko vidi, čim nešto pričamo o sebi, ne kažeš, ej, živim u Beogradu. Ne, ja sam rođen u Lešnici kod Loznice, odrastao u Beogradu. Ali svoj životni vek sam proživeo i napravio karijeru u Nišu. Znači, ja sam vezan za Niš i da se ne ponavljam, kaže, nije bitno šta je grad tebi dao, nego šta si dao gradu. Znači, proširio si dok si igrao za reprezentaciju Evrope, za reprezentaciju sveta, oni je rekli Pantelić, radnički Niš. Znači, Niš kao Niš. I opet apelujem, pozdravim ono gospođi i ove ljudi koji su se javili, da malo više povedemo računa i da ga malo više reklamiramo i da dođemo i mi malo do izražaja. Ipak smo malo zapostavljeni, odnosno na Novi Sad i na Beograd. Verujte mi, daleko smo u nekim stvarima iza njih. Po dobro, ali oni su prvo svoja usta napunili sobom, što se kaže. Ma, apsolutno, a mi to nemamo, to nama manjka. Šta treba da ima čovjek da bi bio dobar golman? Meni je nešto na vas mnogo podsjeća, recimo, možda po stilu nisu takvi, ali Šmajhel je bio takav, Bartez je bio takav, malo drugačiji od... Ma, ovako, sad ću vam reći jednu istinu. Da ne pominjem i Guitu. Sad ću vam reći jednu istinu. Mora da voliš fudbal. Mora da, ne da voliš fudbal, da voliš da igraš fudbal. Ne da braniš, nego da igraš fudbal, da se zabavljaš fudbalom. I iz toga onda proistekne. Ako ti samo se opredeliš da budeš golman, samo da budeš igrač, što, mislim, i to je normalno, ali veću prohodnost ćeš imati što više poznaješ fudbal. Poznaješ i igru, jednu i drugu stranu. Znači, da bi nešto saznao, mora da znaš i protivnika i da znaš sebe. U ovom slučaju treba da znaš i da budeš igrač, da viš mogućnosti igrača i da budeš golman. I znači, kad i jedno i drugo strani se nađeš, onda imaš saznanja koja ti posle mnogo pomognu u karijeri. A kako da izdrži čovek da mu neko svira penal na 19 metara ispred gola, a da mu ne otkine glavu? Pa,
Pa pazite, i to su psihofizičke... Mislim, Savo Milošević je pre neki dan gađao sudiju. To su psihofizičke sposobnosti svakog igrača, svakog pojedinca. Imao sam i ja svojih ekstremnih tih ispada, ali ne toliko drastični. Da tebi čovjek svira penal na 18-20 metara na svjetskom prvenstvu, da ceo svet vidi da nije i da je to i danas danje važi za jednu najveću nepravilnost i nedaću koja se desila nekoj ekipi Jugoslavije na tom svjetskom prvenstvu, jer mi bi sigurno kasnije došli možda i do polufinala, ako ne i u finale smo imali dobru ekipu, ali smo imali nesreću tu da smo bili sa Špancima u grupi, koji su bili dosta slabiji od nas i da su im sudije dosta i pomogli. Tako su i došli do rezultata da odu u drugi klub. Ali mora čovjek da se suzdrži. Imao sam i ja žuti i crveni kartona, ali nikad nisam udario nikoga, ali bilo je psovki, bilo je vučenje za rukav, za ovde, koje je isceniralo se time i posle si dobio ili žuti ili crveni karton. Tako da mora čovjek da ostane dosledan sebi i da prevaziđe sebe u nekim situacijama da mnogo bude jak. Kao što smo bili jaki mi na tom svjetskom prvenstvu, niko nije dobio čak ni žuti karton, a svi smo bili u pravu i videli da je sudija pogrešio. Kad bi današnja deca to znala da nauče, bilo bi dobro. Olivere, ovaj film će videti 400-500 ljudi sad u četvrtak kad bude bilo na filmskim susretima, da je na pozornici videlo bi ga više, ali opet imamo onu situaciju da od 4000 ljudi kad se zadnji... Čisto da se podsjetimo malo. Vidi čovjek ono što su nikadali. Kako da ovaj film vidi što više ljudi? Pa, film ima svoju priču i on će nakon filmskih susreta premijerno biti prikazan na filmskim susretima, znači 15. od 22, mislim da je uveče. Prvo ide film još jedan gostujući, pa onda ide naš film Gorana Paskaljevića, tada je svečano zatvaranje filmskih susreta. Nakon toga ja u novembra film, 6. novembra imamo film na Zlatiboru, festival sportskog filma. To je jedini festival sportskog filma u Srbiji. I 6. novembra će biti prikazan na Zlatiboru. Premijera bioskopska će biti u Vilinom gradu novembra meseca, ako budu okolnosti dozvoljavale da pozovemo naše goste, prijatelje, one ljude koji su pomogli da se ovaj film napravi. I ono što je bitno, također, nakon toga festival ima svoj život kroz film ima svoj život kroz festivale dokumentarnih filmova u Srbiji i van Srbije. Zašto van Srbije? Zato što Panta nije interesantna samo za Srbiju, ona je ex-EU priča. Tako da i na festivalima u Hrvatskoj, Bosni, Makedoniji taj film biće prikazan. Onda, kao i svaki film koji sam ja radio, on dobija kasnije televizijsku priču, najviše na lokalnim medijima. U ovoj priči imamo dogovori sa jednom nacionalnom TV kućom koja će ovaj film pustiti, pričamo o Areni, televizija Arena koja će pustiti film, ali kad završi sve svoje premijere. Dobro, znači neće ostati u našem okviru. Ovaj film ima budućnost, kao što je i film o Lutajućim srcima napravio bum i film o Desimiru Stanojeviću, čak film o Lutajućim srcima je osvojio prvu nagradu u Čikagu na festivalu dokumentarnih filmova, srpskog dokumentarnog filma. Tako da i ovaj film ima jednu stvarno ozbiljnu budućnost. Ja sve svoje filmove nakon nekog vremena stavim i na YouTube-u, tako da i građani koji nisu imali prilike da vide taj film ovako na televiziji, u bioskopu, imaju prilike da vide film, znači, putem interneta. Tako da, eto, imaće da mnogo toga lepog nauču u tih 50 minuta. Film je fenomenalno urađen, imamo odlične goste, kao što ste videli u traileru. Tu je i Pižon, tu je i, znači, poznati novinari Bobi Janković, Milojko Pantić, tu je Žuća. Znači, jednostavno, svi oni ljudi koji su na neki način bili partneri ili ljudi koji su sarađivali sa Pantom u to vreme. Ne znam za koga je Pižon igra u to vreme, ali mogli ste rekao iz Partizana da pozovete. Ne, ovo je priča iz reprezentacije. Veoma interesantna priča i veoma interesantna anegdota. Jer je Pižon bio taj koji je morao da čuva Pantu, jer je Panta bio nezgodan. Volo je tako da
da švrlja u reprezentaciji. Ali da ne otkrijem sve detalje filma, izvolite u četvrtak u 22 u Cineplexu, u 4 sale će biti film prikazan, tako da, eto, budite naši gosti. Verovatno i Bjeković, i Vukotić, i Klinčarski su mogli mnogo da kažu, i Rade Antić. Pa nema toliko prostora, onda bi se cijelo... Možemo seriju da pravimo. Možemo da pravimo seriju, onda. Ali reći samo jednu stvar, malo oko te discipline. Ja sam bio svestan sportista. Ja sam jedno vreme... Zoran Živković, Tuta, napravio fenomenalne rezultate sa železničarom rukometu, igrali su IHF kup, ali nisu imali publike. I onda Tuta dođe na ideju, kaže, slušaj, pošto ja sam bio tad, kažem, godinu dana u Francuskoj, i Tuta meni kaže, Zoki, kaže, slušaj, ajde ti da igraš, pa ti mi registrujemo da igraš utakmicu za Želju, da mi da učemo publiku. Pa rekao, ajde, važi, rekao, ali ja moram da treniram. Pošto sam ja malo u gimnaziji igrao rukomet, pa i u vojsci smo igrali malo, znaš, ono, na dnevnim takmičenjima. I ja mu kao rekao, da, ali moram ja da treniram prvo, ne mogu ja da ti tako da izađem. Ja sam mesec dana trenirao da bi igrao 5 minuta. Ali, cilj je postignut. Hala je bila puna. Zaista, igrali smo sa Crvenkom, igrali smo nerešeno. Ja sam fulo jedan sedmerac. I ja kažem, Zoki, rekao, Zoki, slušaj, imaš sreću što sam promašio sedmerac. To je prečka je bila. Kaže, kako pa dao? Ne, da sam dao gol, ne bi me više izbacio iz ekipe. Sad i dalje bi ja igrao. Prvo pitanje je bilo kakav je osjećaj kada dođe neko i pozove da snima film vama. Zadnje pitanje neka bude, kada ste već pristali, verovatno ste, ajde, Oliver ima svoj cilj u filmu. Ali i glavni akter filma uvek ima verovatno neki cilj da pošalje neku poruku. Pa pravo da ti kažem, u tom momentu nikakvu poruku nisam imao. Dobro, ali kasnije. Ali evo sad ovde kako se diskutija odvija i sve više i više pričamo o tom filmu i o mojoj karijeri. Poruka je ta da može iz malog mesta, uslovno rečeno, kao malo prečno sam rekao, uslovno rečeno da iz manje kluba, ako vrediš, možeš napraviti rezultate. Znači da nije bitno gde si, nego da je bitno koliko i šta možeš i koliko vrediš. I da se možeš dokazati. Ako sam ja iz Niša mogao da budem kapitan reprezentacije Jugoslavije, kapitan Evrope, igrati za reprezentaciju sveta, znači možemo i od ovih drugih ostalih klinaca tražiti to. Ali jedna moja poruka je upravo, isto u tom kontekstu, roditeljima. Pustite Zvezdu i Partizan, dajte neko deca odigraju u Nišu, neka krenu u Nišu, jer sve to što ode, to je veliki rizik. Kad ti u Nišu odigraš jednu, dve sezone kao prvotimac, posle je druga priča kako ćeš i lakše napraviti karijeru. A mnoga deca propadnu, odu, ja to znam, radio sam gore u Savezu, u Beogradu, znam kako ljudi plaćaju i stanove i sve živo i prodaju i kuće da bi deca živela gore, jer nema toliko priliva novca po tim klubovima da klubovi to plaćaju. Još je ovde njih 500 sa 15 godina, a do Partizana i Zvezde dođe jedan. Zato je moja preporuka. Pustite decu da u svom mestu naprave nešto, da prevaziđu taj dečiji pubertet, da dođu, da malo stasaju, da odigraju neku utakmicu za Radnički, da odigraju za Želju ili, ne znam, za Siđelić, pa posle ima vremena, otići će, nema žurbe. Ali opet nam fali taj lokal patriotizam. Atletico Bilbao je primer gde, znači, Baskici će uvek imati svoj klub. Pa to je ona moja priča od malo pre, da ipak trebaju ljudi koji su bili vrhunskog kvaliteta. Evo, gledajte sad jednostavno, uzmite Ljubišu Rajković. Ali mi smo zaboravili ko je bio Ljubiša Rajković. On je bio kapitan Radničkog 10 godina, igrao za mlade, za selekciju, i bio preko. Jedna ličnost, jedan profesionalac, neviđen profesionalac, ja mu skidam kapu u odnosu na mene. Ja sam malo bio ono slobodniji ovo, međutim, on je takav lik koji je dosta uticao i na razvoj Radničkog, na razvoj ekipe, na razvoj ličnosti, mlađih selekcija u Radničkom. Sve se to pogubilo, jer sad nam dolaze naš preporucija. Ja znam, Olivera, ajde ti ćeš da budeš trener, ajde ti ćeš da vodiš ovu selekciju, ti ćeš vodiš onu selekciju. Sve neke prijateljske veze, nešto. Nema više, ono, znalo se ranije, vrediš, radiš, ne vrediš, nema mesta. Vrediš, igraš. U sportu je tako. Za čas uđeš u ekipu, za čas ispadneš ako ne napraviš kontinuitet.
E, mi to u Nišu nemamo, nemamo svoj, pazite, mi nemamo svoju decu više, sva deca nam odlaše, a malo, dva, tri, četiri puta su šutne lopta, ode za Beograd. Znači, moramo poraditi na tome da nam ta deca ostaju u Nišu, da napravimo jaku selekciju, ne samo u Radničkom, nego i ostalim klubovima u Nišu, da imamo te pionirske, omladinske selekcije kvalitetne i da odatle ranije iz celog regiona svi igrači koji su došli nisu mogli preskočiti Niš pa da odu u Beograd. Iz Leskovca, Negotina, ne znam, Knjaževca i Vranja, pa znate koliko igrača bilo i prva stanica autobuska i fudbalska bila je u Nišu. A sad se preskače Niš i odlazi se i zato se i propada. I mnogi talenti su propali i nisu iskoristili šansu, ali da su ostali u Nišu, ko zna, daleko veći vrek imali nego što su imali. Dobro, tad je bilo i 30, koliko, 36 tvrdih utakmica. Nije bilo ništa bolje da tiče na Kantridu nego na... Da, kako da ne. I veći je kvalitet. Pa zašto nam, evo, sad sve se to odražava i na Zvezdu i na Partizan. Oni su favoriti, sudije im sve sviraju, tolerišu, oni nemaju dobro sparing partnera u našoj ligi. Jer tu se stiče kvalitet. Jer ti mora da imaš jak Radnički, jaku Vojvodinu, ne znam, Bora Čačak, i da se pomuči Zvezda i Partizan da dobije utakmicu, a ne da sudija svirje penal, pa ih otvori, a sutra kad dođe u Evropu, evo s kim igramo, s nekim klubovima koji nisu ni postojali, koji su osnovani pre 10-15 godina, oni dobijaju utakmice i kvalifikuju se pre nego Zvezda i Partizan u evropskim takmičenjima. Mislim, to je, što ono, kako kaže, jedan pogrešan potez koji se dešava u našem fudbalu. Ne možeš Zvezda i Partizan, naprotiv, njima trebaš malo, ako hoćeš kvalitet, da malo naginješ ka slabijima, da bi se oni više pokazali i da bi bolji rezultat napravili i napravili bolju ekipu da bi mogli da igraju u Evropi. Ovako, ništa, šta. Čini medveđu uslugu prave sudije i oni kad izađu u Evropu ne može kvalifikuju sa nekim klubovima koji nisu ni postojali kad je Partizan i Zvezda igrala Evropu. Prođe 40 minuta ovako. Jer može ovo da bude prva epizoda? Pa može, kako hoćeš, onda dođite kod mene gore lepo, pa da sednemo da pričamo. Dogovoreno. Olivere, kad je tačno film, još jednom da ponovimo, i ima li plana za narednu godinu? Film broj 1 je u četvrtak, 15. oktobra, od 22. mislim nešto možda pre ili kasnije, nije bitno, ali to je premijera filma. Planovi postoje, radimo već dva filma. Radimo film o Žiki Milenkoviću, narodni glumac, i radimo film o Zoranu Radmiloviću, povodom 75 godina postojanja pozorišta Zoran Radmilović iz Zaječara. Film se zove Glumčina i on treba sledeće godine premijerno da bude prikazan. I Žiku Milenkoviću su svi zaboravili da je ništa. Jeste, ali mi nismo. Ja ga nisam zaboravio, evo, napravio sam film o njemu. Film je gotov, treba je sledeće godine da bude premijerno prikazan. Međutim, zbog filma o Zoranu Radmiloviću pomerili smo 2022. za Žiku Milenkovića. Hvala najlepše na tome. Hvala ti za ideju i za film o Panti. A Panti, hvala na ovom gostovanju i prihvatam poziv. Ćemo praviti drugu epizodu. Napravit ćemo lepo. U prijatnom ambijentu. Nonšalantno u prirodi. Dogovore. Hvala vam najlepše. A hvala i vama, poštovani gledalci, što ste ovo kišovito jutro proveli uz jutarnji program Niške televizije. Pravo da vam kažem, ne znam šta bi drugo i mogli da radite po ovakvom danu. Nadam se da ste zadovoljni onim što ste videli. Sutra nemamo jutarnji program jer je sutra sednica Skupštine grada. Direktan prenos počinje, ja mislim, u 9 sati. Dakle, vidimo se ponovo u četvrtak, tačno u 8. Doviđenja i prijatan dan. Bordeaux n'a pas fait les choses à moitié. Les dirigeants bordelais ont en effet... Zaista puno ponuda više. I sreća se. Nemačka, Španija, Holandija. Dragana Pantelića poznajem još dok je branio u Grafičaru. Dragan Pantelić je iz Niša došao do svetskog vrha. Prva asocijacija je bila da je odličan golman. I da neće biti laka ta utakmica, da mu se lako da gol, jer je bio stvarno izuzetan golman. Kad on krene onako kako je to on znao da radi, onda su se Navalni igrači stvarno plašili njega. I uvek su mi govorili, ma onaj tvoj Panta nije normalan. Pa možda ja više nego ona. Nekako tata je uvek želao tako da se bavimo sportom i svim ti nekim stvarima koje on voli. Ovo je pravi lov u prirodi, gde ne znaš sa čime ćeš se susresti i da će nešto biti.
treba da dođeš u neke godine da bi shvatio koliko ima mnogo lepih stvari u životu, jer posao i karijera nas vode na tu stranu, da ne razmišljamo o tome.